pa, dragi gledalci, došlo je vreme da čestitamo rođendan i blizancima. Dragi moji blizanci, evo, već gurate polako drugu nedelju kada ste slavljenici i što drugo da vam kažem, osim srećan vam rođendan i zasigurno ćete ovu godinu upamtiti. Zašto? Jupiter će uskoro ući u vaš znak i posle 12 godina doneti sreću i beričet na koju ste čekali. Ne punih 12, ali svakako ste čekali barem zadnjih 2 ili 3. Jupiter je najveći benefik, te će ulaskom u sazvežđe blizanaca doneti svim vazdušnim znacima, a pogotovo blizancima, šansu da mnogo toga u životu urade i da imaju fine i plodonosne kontakte. Ako ste tipičan blizanac, onda tipično imate nekih kontakata sa inostranstvom koji će se naravno ove godine udvostručiti i doneti i finansijsko i emotivno zadovoljstvo. Pošto nikada nije ništa usamljeno, ni sreća ni nesreća, i po pitanju ljubavnih odnosa sa retrogradnom Venerom, vi ste zapravo dobitna kombinacija u ovoj nedelji. Retrogradna Venera u vašem znaku donosi više mogućnosti, zadovoljstvo kroz ljubavni segment, porast libida i potrebu prosto da neke stvari menjate u svom okruženju kada je ljubav u pitanju. Ako ste sami, morate dati vi inicijativu. Ako spadate one osobe koje su zauzete, u ovoj sedmici ćete stalno ubeđivati partnera da ste vi u pravu i uspećete već u ponedeljak, s tim što jedino vi ne znate da ste u tome uspeli. Mnogi blizanci će stati na ludi kamen, veliki broj blizanaca ne samo u ovoj nedelji, nego u narednih čitavih godinu dana mogu povećati porodicu. Ono što nije dobro jeste vaša brzopletost. Nemojte se oslanjati uvek samo na ono što vi zamislite i ono što vi odlučite, jer obično se kajete nakon takve ishitrene reakcije. Vaš vladar Merkur pravi dobre aspekte i tu nemam šta da zamerim, nećete ni vi, osim možda tamo negde četvrtak ili petak kada vam budu stizali računi koji nisu plaćeni. Ako imate takve račune, a kladim se da veliki broj blizanaca ima, brže bolje platite jer će kamata biti ogromna i propastit će vam sledeći vikend. Što se tiče posla, sve relativno mirno, osim što ćete polako načuti, za sada u obliku trača, jednu vest da možete da menjate posao ili da ga proširite, a boga mi tamo negde od jeseni i to će da se konkretizuje i da se praktično pretvori u svakodnevnicu u vašem životu. Nemojte igrati igre na sreću, iako vas trenutno to mami, jer kada bacite, kako bih rekla, koncentrisanu sreću na jedno polje, nemate posle tu istu sreću za mnoge druge stvari. Rakovi su u ovoj sedmici malo plačljivi, malo veseli, ali to nije ništa novo. Rak po pravilu voli da menja svoje raspoloženje i menja ga negde poput mesečevih mena. Ono što bih možda rekla za raka jeste da razgovarate sa partnerom ako ga imate, jer taj neki nedostatak razumevanja koji vi imate već duži vremenski period može samo da ugrozi vaš odnos. Tolerancija je neophodna, ja to često volim da kažem, ali kada ste vi u pitanju, ovo više nije tolerancija, ovo je jedna nervozno histerično ćutanje u kojem ne postižete ništa, stalno očekujući da partner neke stvari ukapira i bez da mu kažete. To se naravno neće desiti i neće proći koji dan, a vi ćete opet biti plačljivi i vrlo verovatno sami. Ako ste potpuno sami, onda naravno nemate s kim da se svađate, ali vam ljubav dolazi kroz tajnu. Venera u prirodnoj vašoj 12. kući donosi da i tako i treba da bude, pa ako tek ulazite u vezu, nemojte svima obelodaniti da isto imate, sačekajte. Međutim, ako je ta tajna tajna, što bi značilo da imate i partnera i da ulazite u neku tajnu vezu, onda pazite na mobilni telefon. Vi znate da Venera u blizancima daje šansu da se ljubav ili tajne otkriju kroz pisane i izgovorene reči ili kroz neko sredstvo komunikacije. Kada pričamo o poslu, u ovoj nedelji ćete briljirati i to je dosta dobro, pogotovo svi vi koji ste rođeni u drugoj dekadi znaka. Lepe i srećne okolnosti kroz posao, ali i nervoza zbog jedne osobe rođene u zemljanom znaku ili u znaku jarca, pa ćete paziti da vam neko ne pokrade zasluženo priznanje i da se ne okiti vašim perijem. Ukoliko budete imali svađu ili sukob na poslu, sreda, četvrtak ili petak prećutite, jer ćete šansu za repliku na vaš način imati već početkom one tamo nedelje. Lavovi, sunčevi ljudi su u ovom trenutku u jednom zastoju pred veliki skok.
trenutno se ne dešava ništa bitno, ali se u životu, kao što već to ste i navikli, zatišje pred buru sprema da se nešto bitno desi. To bitno dešavanje će početi početkom narednog meseca i negde tamo oko 10. juna će početi da se odvija tehnički i praktično. Za sada samo ćutite, za sada samo spremajte teren i za sada onako mudro pravite situacije kakve vama odgovaraju. Uostalom, u tome ste i majstor, tako da i ne treba ja mnogo da vas savetujem. Retrogradna Venera iz Blizanaca prija lavovima, to moram priznati, i veliki broj lavova se sprema da se zaljubi to u osobu koja dolazi iz kuće prijateljstva ili je kroz prijateljstvo upoznata. Tako da moguće da se desi da vi uđete zapravo u vezu sa prijateljem ili sa nekim sa kim vas je neko od prijatelja ili prijateljice upoznao. Ovo će biti jedna lepa i kvalitetna ljubav, s tim što morate računati da ta ljubav ima ograničeni rok trajanja i da sve što sada bude počelo kao emocija može da traje eventualno do početka sledeće godine. Ako ste sami, odnosno ako ste u braku, onda možete imati radosne vesti kroz partnerove hobije, partnerova zadovoljstva ili nove partnerove ideje. Ovo je period kada možete mnogo toga da uradite, veliki broj vas menja prevozno sredstvo ili kupuje nešto skupo i tu zaista imate podršku zvezda. Ono što možda nije dobro jeste jačanje neprijatelja i to muškarca proćelavog ili dosta onako korpulentnog koji se već pre jedno godinu dana pokazao kao dosta protivnik dostojan vašeg poštovanja, pa nemojte ga ni ovoga puta zanemarivati. Device su jedno sazvežđe koje stalno nešto planira, stalno neke stvari želi da menja i stalno je nezadovoljno, a ja vam kažem da je u ovom trenutku možda pravo vreme da shvatite da imate još jako, jako malo vremena da zaista u životu izlečite sve ono što je bolesno i da ispravite sve ono što je iskrivljeno ako želite da budete zadovoljni, jer ćete ući u jedan miran period u kojem nećete moći ništa da promenite i taj će miran period potrajati nekoliko meseci. Tipična devica u ovoj nedelji ne radi ništa, već samo drobi i samo zanoveta svim ostalim ljudima u okruženju, nabijajući im na nos da neke stvari koje lično devica nije odradila zapravo nisu oni završili. Samo ćete dobiti jednu tenziju kojom nećete mnogo toga postići, pokvarit ćete međuljudske odnose, prijateljstva i emocije i kao što sam rekla, nećete na kraju biti ni zadovoljni, niti završenog posla. Ako ste tipična devica, tipično vas mrzi da radite i tipično ćete ili malo ići na bolovanje ili na odmor u ovoj nedelji, a ako ste usamljeni, ljubav dolazi kroz posao. Tako da bih ja možda i savjetovala da dok već ništa ne radite, makar onako očijukate na poslu sa nekim. Ukoliko ste u braku ili u vezi, srećna i radosna vest stiže kroz partnerovu rodbinu i bilo bi pametno da podržite jednu partnerovu ideju koja se tiče krova nad glavom, jer će ta ideja za koju godinu i otvoreno moći da se realizuje. Ovo nije period u kojem ćete vi nešto skupo kupovati, ali jeste period u kojem će vam neko tražiti pare na zajam. Šta da radite? Da date, naravno. Dragi gledalci, sam jako uzbuđena zato što sam tačno ispred opšte bolnice Analife da pričamo o čemu bi drugom nego o plastičnoj hirurgiji. Sve ću da ispitam umesto vas. I kako to izgleda, i da li boli, i koliko košta, pa da znate, ako se razmišljate, da li bi trebalo nešto da uradite na vašem telu. Idemo redom. Prvo da vidimo kako izgleda opšta bolnica Analife. Evo nas sada iza onih vrata gde piše ordinacija. Danas ćemo pričati malo o estetskoj hirurgiji. Normalno, znate čim smo došli u ovakvu jednu polikliniku. Moram da vam kažem da po meni negde, ja baš nisam nešto stručna, estetska hirurgija ušla negde na mala vrata ili velika vrata 60-ih, 70-ih godina. Pa to baš nije bilo toliko moderno, pa onda tu i nisu baš bili neki rezultati. Međutim, 80-ih, 90-ih i 2000-ih je, kad gledamo filmove, serije ili uopšte kad pratimo neki modni luk, malo žena koje nisu nešto radili na sebi. Ono što je mene navelo danas da dođem ovde u polikliniku za koju znam da su savršeni, to odmah da vam kažem, znam iz ličnog iskustva, ali posle ću vam pričati o mom ličnom iskustvu, jeste to što danas svi zlobno kažu kad vide onako lepu ženu, ma daj, sva se izoperisala. A onda u stvari čovjek se zapita, to sva se izoperisala, da li je to kompliment ili smo možda malo ljubomorni kad neko dobro izgleda. Ja sam došla da sve to demistifikujem
i da vidim da li treba da se bojite, da li je to skupo, kakvi su rezultati. Naravno, imam sjajnog sagovornika, a to je doktora Arsića. Dobar dan. Dobar dan, zadovoljstvo je da se vidimo ponovo. Pre bilo kog razgovora, samo da napravim jednu malu ispravku. Kad smo se prošli put sa njima videli, mi smo bili u poliklinici. Sad smo se polako proširili i postali smo opšta bolnica. Opšta bolnica, izvinjam se. Ne, nikakvih problema nema. Prosto smo imali veliki broj pacijenata i morali smo da obezbedimo prostor, dovoljan, veliki, da radimo sve moguće operacije i estetske hirurgije, a to možemo samo u opštoj bolnici. A kad je nešto opšta bolnica, mene danas zanima estetska hirurgija. Ja znam da vi ovde radite divnih stvari, mislim divnih. Meni divnih jer sam negde emotivno vezana i za vas kao tim i za bolnicu, i dok je bila poliklinika i sada kad je opšta bolnica. Recite mi, molim vas, doktore, da krenemo mi redom. Prvo, jesam ja dobar ovaj uvod napravila? Je to zaista tako bilo nekad? Tako je. Tako je bilo nekad. U hronologiju ste otprilike ispričali baš kako se kod nas na kongresima ponavlja, prepričava. Evo, 50. 60. godina prošlog veka je liposukcija kao metoda ustanovljena. Znači, to su izmislili, zapravo tu metodu su ustanovili dva doktora, Italijan i Francuz, ginekolog i plastični hirurg, što je vrlo interesantno. I od tog vremena, znači, 50. godina prošlog veka, ta metoda liposukcije se sve više napredovala. U početku je to bila vrlo jedna agresivna metoda, gde se samo šupljim cevima kidalo i usisavalo masno tkivo, pa zatim se to posle na neki način sublimisalo, ubacuje se neki rastvor, taj rastvor malčice obezboli i malčice poveća efikasnost i smanji taj postoperativni oporavak u odnosu na suvu, takozvanu liposukciju, pa zatim se izmislila ultrazvučna liposukcija i tako dalje. Znači, svi ti vidovi liposukcije su se realizovali tako da budu što efikasniji, pod jedan, i pod dva, da, znači, pacijent ima što manji period oporavka. A posebno danas, znate, kad su ljudi mnogo zapošljeni, imaju malo slobodnog vremena, mora da rade, sve te operacije estetske hirurgije su koncipirane baš tako, da traju koliko traju, da oporavak bude vrlo kratak, da pacijent može da se brzo i oporavljen vrati na posao. Na vrhu te piramide koja se zove liposukcija je baš ova naša liposukcija, takozvana laserom asistirana liposukcija, ili kako se drugačije zove, smart lipo, laserska liposukcija, lipoliza. Evo, izvinjam se što vas prekidam, ja sad moram ovako da krenem. Kad neko ima viška kilograma ili ima nešto što mu nije dobro na telu, ne ulazim da li je objektivno ili subjektivno, nije ni važno. I sad prva situacija sa kojom se sreće, nažalost, je ona glupost manje jedi i više vežba. I to me podsjeća ono kad smo bili klinci, kako da popravimo ocenu pa više uči, pa da mogu više da učim ne bi imao jedinice. Tako isto i kod nas, da možemo da više vežbamo i da manje jedemo, verovatno ne bismo imali neki problem. Pričam o povećanju telesne težine i nezadovoljstva o celuliti i ostalo sve što muči negde prosečnu ženu. Jer može da se radi, ajmo redom, znači da li vi kao lekar prvo naterate pacijenta, mene niste kad sam bila pacijent vaš, ja to moram da priznam, da li vi prvo naterate pacijenta smršaj pa onda dođi ili još uvek važi ono što ste meni šapnuli, a to je ajde da odradimo ovo pa ćete to motivisati posle da paziš. Tako je, bravo, baš tako. Postoji dva aspekta kako to može se. U principu, da bismo gledali neki sad krajnji rezultat, pacijent prvo mora da smrša, koliko to on god može da uradi na taj način, znači prepušten sam sebi, to je ono manje jedi, više trči, više radi, smršać, to je to. I posle toga nastupa liposukcija, koja sad oblikuje i one delove tela koji su najotporniji zapravo na mršavljenje, gde čovek u jednom momentu dođe u takvu situaciju da smrša u licu svuda negde, a stomak, na primjer, butine ne mogu. To se zovu na kraju krajeva lipodistrofične reke. I tu onda nastupa liposukcija. Mada, to je jedan aspekt. Drugi aspekt, ono što sam ja šapnuo, a to je sledeće. Čovek nekad pokušava